Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Hello everyone, welcome back to the channel Know Thyself 369. You have on every video subtitle, and if you click on CC, you're gonna see the other languages. Whatever language you speak, you can follow this channel on any major language throughout the world. Sad ne znam kojim sam povodom, imala sam više tema i onda sam došla na ideju da radim, ne znam tačno, znači to je taj trenutak kada ja nešto vidim i kad se nešto desi, ja kažem ok, to je tema, ja zapišem i ove dve teme, najvjerojatnije, uglavnom su to neka lična iskustva ili okoline ili dešavanja i mislim da u ovoj godini i u periodu kada su čvorovi u osi vaga, radimo na međuljudskim relacijama, a nema ništa na međuljudskoj relaciji dok ne poradimo na sebi. Inače, ovaj kanal Spoznaja 369 je koju god temu ili naslov vi da vidite, uglavnom je objašnjeno sa neke duhovne tačke gledišta, s jedne različite tačke, sasvim drugačije. Znači u odnosu na sve, neko će vidjeti iz ovog ugla, neko će vidjeti odavde, neko će vidjeti odande, ima različitih tih uglova gdje može stvar da se sagleda. Ja to kažem to super 360 stepeni. Tako da ovaj kanal prevashodno radi, ako mogu da nazovem, kako bih rekla, bukvalno duhovnu osnovu i duhovnu promisao, prirodnu konekciju, božansku, znači zaista jednu iskrenu i čistu odnosa prema sebi, odnosa sa Bogom, nebitno na religiju, odnosa sa prirodom i naravno sa drugim ljudskim bićima, sa cijelom okolinom, sve što nas okružuje, uključujući našeg najvećeg domaćina, odnosno domaćicu, planetu, Zemlju, u ženskom rodu. Tako da ova tema danas je Hiron, asteroid, nije planeta u pitanju, i u drugom, kako bi rekla, nekom nazivu se naziva ranjeni iscelitelj. Zašto je taj naziv ranjeni iscelitelj? Jer rekli smo da mi živimo u dualnoj osi, svetlo tama, dobro loše, crno belo, muško žensko, i dokle god ne stavimo u balans tu jednu dualnu osu što je više moguće i sastavimo to u sredini, znači nekako neutrališemo ekstremnu tu dualnost, nego kako je ekstrem, recimo ako je osa 180 stepeni, znači ravna linija, imate ovdje jedan ekstrem, imate ovdje jedan ekstrem i dokle god je toliko u ekstremu, vi ste u problemu, jer to je onda unutrašnji rat na bilo kom nivou. Onda imate unutrašnju opoziciju bilo koje vrste, u bilo kom polju, u bilo kojoj sferi vašeg života. Kada te ekstremne stvari, crno-belo, krenu polako da se sreću, da popuštate, da shvatite da ima i siva, pa onda ne znam, 51 sive, i kada to krene polako da se sjedinjuje, što je cijela promisa ovdje, i da se nekako neutrališu ti jaki opozitni uglovi, znači ekstremni iz jednog kraja u drugi kraj, i što se više sjedinjuje, tu dolazite na tu čuvenu tačku sredine, na taj čuveni srednji put, na jednu novu promisao, onda shvatite da su ta dva nekako pomešana. I uglavnom moj kanal dosta ogroman, uvijek ćete me vidjeti ovako negde, ovako nešto, ogroman akcenat stavlja na to, jer to je jedan od ključeva pomoći sebi, pronalaženja sebe, spoznaje sebe, konekcije sa Bogom. Znači vi ne možete dok god ste u dualnom, pali anđeo, ne znam, i totalno svetlo, ne možete dok ne dođete tom spoznajem na sredinu. Najbolje da imate konekciju ni sa sobom, ni sa kreatorom, izvorom, nazovite to kako hoćete, svetlom, čime god. Tako i ovo ranjeni iscelitelj.
iz dualnog opet koncepta, da bi nešto trebalo isceljenje i da bi nešto trebalo da bude isceljeno, ono mora da bude ranjeno. Znači, to je apsolut i poništava jedno drugo. Znači, ako nije ranjeno, logično da mu ne treba isceljenje. S obzirom da smo rekli da 95% duša koje su došle na planetu Zemlju u pečatu koji se zove čovječanstvo, ljudi, mi, trebaju to isto isceljenje, tako taj Hiron uzima ulogu naše ranjene bolne tačke. Znači, svako u svojoj natalnoj karti, ovdje govorimo kroz astrologiju, ima poziciju Hirona negde. Nekome je to, ne znam, u prvom polju, nekom u drugom, nekom u petom, znači ima 12 polja, negde vam se nalazi Hiron. Kažem, ovdje uglavnom radimo nikada detaljno, zato što meni bi, pogotovo u mom slučaju, uzelo jako puno vremena da to uradim, od znaka do znaka, od polja, od aspekta, od konjunkcije, tako da radimo uglavnom uvek neku, kako bih rekla, generalnu priču toga, i za više treba mnogo detaljnije da se uđe u vašu natalnu kartu, koja je vaša intima, koja je vaša stvar, koja je vaše živo energetsko polje. Znači, vaša natalna karta jeste živo energetsko polje i tako se prema njemu treba između ostalog ophoditi. Onda se tu ide u detalje gde se nalazi taj Hiron, po kom znaku, da li ima aspekte i da li ima neku konjunkciju, da li je na descendentu, znači ne znamo gde je u ovom trenutku, niti ćemo raditi tu detaljnu, kako bih rekla, promisao. Znači, sam Hiron, odnosno naša rak rana, naša povreda, tamo gde zaista se osjećamo, kako bih rekla, najviše povređeno u ovom delu, može da se nazove kao neka Ahilova peta. Znači, svako ima neku određenu slabu tačku i to je rana koja je tu i koja treba pažnju da se isceli. Znači, treba da se posvetimo tome. Znači, bukvalno zamislite u svojoj glavi kao ranu. Svako se u svom životu nekada posekao ili ogrebao ili ne znam šta god, prelom, bilo koja vrsta povrede, ajde da kažemo da je spustimo na fizički nivo i da kažem iz tog fizičkog dela, bukvalno da zamislite neku povredu, negde ste imali otvoreni prelom ili ste se posekli ili šta god. Znači, svaka rana čim je nastala zahteva pažnju, znači zahteva negu, zahteva pažnju, zahteva vašu pažnju jer je nastala tu negde i logično da traži svoje cijelje. Tako i ovo. Opet kažem, zavisi od polja, od svega gde se nalazi. Ne postoji, ako ćemo kroz astrologiju, ne postoji osoba koja nema svoje natalne karte negde Hirona. I cela tu zamisao jeste da jačina i količina povređenosti jednaka je jačini isceljenja. Znači, svako ko je dobio negde Hirona, dobili smo ga svi, automatski dobio kapacitet isceljenja. Znači, dalje, tu je nebitno u kom je znaku, nebitni su aspekti. Jednostavno je bitno da svaki Hiron u opoziciji svojeg ima iscelitelja. I cela promisao toga, on je inače predstavljen kao kentaur, znači pola konj, pola čovek, što znamo i za strelca isto da je predstavljen tako. Znači, opet tu vidite tu dualnost, znači pomešano pola, jedno je životinja, drugo je čovek. Znači, težnja, znači prelazi i težnja iz jednog u drugo. Tako da, zašto je to bitno? Bitno je zato što taj koncept isceljenja moramo, kako ja radim kad radim kroz natalnu kartu, ne može rana da se zaceli ako se njom ne bavite, literalno. I to nije isceljenje od jednog dana ili od jedne promisli ili od jedne ideje. Taj Hiron i jeste tu u simbolici rane koja krvari. Znači, ne postoji rana koja se i vama, spustili smo na fizički nivo, desila da ste vi posekli i da to sad odmah može, možda kada vreme bude proticalo, onda će to biti kao na filmovima, mi pređemo prstom ovako i to će sve da se zaceli. Mi još nismo u tom dobu, znači nećemo se baviti tim dobom, bavit ćemo se ovim trenutkom.
Znači, do tada ta rana treba našu pažnju. Šta se dešava sa Hironima? Uglavnom, ako mogu tako da generalizujem u natalnim kartama, ljudi se time ne bave. To ostave tako kako jeste, da se bavi samo sa sobom. Zašto? Zato što svaka rana traži da se vi njome bavite. Čim krenete da se bavite tom ranom, vi izazivate ponovo bol. Vi izazivate neprijatnost, vi izazivate bol, vi izazivate i memoriju, sećanje na tu ranu ili šta god je doprinalo toj rani i tako dalje. Tako da većina ljudi, a jedini način da se rana zaceli jeste da se njom bavimo. Znači, evo, prenešeno i na fizički nivo, vi ste se, ne znam, poslatili sve, to morate sad lepo da očistite, pa onda alkoholom, pa ne znam, jod ili ovo ili ono, pa mora hanzaplast, pa mora to da se gleda ili šta god, zavoj, prevoj, mislim, literalno. I onda vi morate to da nadgledate, da će ta rana da se upali za par dana, da li treba se previja svaki dan, znači da li će uopšte da se zatvori između ostalog, koliko će vremena da uzme. Znači, to je jedan proces. Tako i ovo, sa ovom ranom na jednom visokom i drugom nivou, da li je to mentalna, emotivna, duhovna, psihička, bilo koja rana je u pitanju, jednostavno treba vreme. I ono što ljudi izbjegavaju jeste posvećenost toj rani. Zato što ko još želi da čačka svoju ranu, literalno, kada pogledate, ko još želi da se bavi time, a jedini način u kontra smeru jeste da mi time moramo da se bavimo. Opet kažem, vi vidite da isto kao i sa retrogradnim planetama, isto kod Hirona se nekada vide, da li je on retrogradan ili ne, vide se isto ponavljanja. Recimo, ako neko ima tog Hirona u 7. polju, čisto primjera radi, vide se tačno ponavljanja i vidi se bežanje od isceljenja. Znači, gde god se on nalazi, naša slaba tačka, rak rana koja krvari tu, ako ćemo tako malo poetski, baš mi je poetika, jednostavno traži svoju, i onda mi to ne rešimo, mi se ne bavimo time, mi to ne rešimo, i onda ako smo uzeli 7. polje, recimo partnerstvo ili veze ili bilo šta sa simbolikom 7. polja, vidimo da se to non stop ponavlja i ponavlja. Samim tim što se ponavlja, to pojačava tu ranu, znači pojačava neisceljenost u tom jednom konceptu. I onda šta se desi? Većina ljudi, znači ako ne obrate pažnju, to kroz astrologiju smo rekli, aspekt Hirona ili bilo koju povredu koju imate, ranog detinjstva u sebi, kroz predačkovinu, bilo koja povreda, ovdje možemo da generalizujemo sad povrede, ako se vi time ne bavite, onda ćete vi non stop da doživljavate tu u tom sektoru, u tom delu, tu istu povredu, ona će da se ponavlja i na kraju ćete se vi po logičnom, automatskom delovanju prestati time da se bavite, uopšte nećete onda ulaziti u veze, jer tu već će postati jedan zid, kako bi rekla, jedan odbrambeni sistem, da je to bol, da je to bolno, da je to uvek bio problem i najbolje je više to ne dirati, najbolje više ne dirati tu ranu i, kako bi rekla, ostaviti je onako da ona sama za sebe tavori, pa ako se isceli sama, iscelila se, ako ne, nikom ništa. Ali, kažem, ako se ne isceli, onda to počinje da se ponavlja i onda to ponavljanje izaziva, između ostalog, zatvaranje i onda ju ne ulazite u tu priču i taj proces, zato što je to vama bolno. Mislim, ko je želi da ponavlja bolne stvari još, da ne može, da nema kontrolu, da ih nekako zaustavi ili da to negde stopira. Zato je isceljenje, na čemu moj kanal mislim da dovoljno radi, isceljenje je ključ svega. Jer ne može ništa u životu da vam se desi dok ne iscelite. Ovdje sam uzela baš ovu simboliku Hirona iz astrologije da bi objasnila, između ostalog, lakše možda nekom simbolikom, da manje više u životu, između ostalog, jeste tako. Opet, ako se vratim na tu istu astrologiju, bitan je isto i aspekt, da li on ima neki aspekt, bitno je gde se nalazi, bitno je da li ima neku konjunkciju i na osnovu toga onda, kako bi rekla, naravno pojačava samo je što, nije izolovana priča.
I onda se opet određuje, kažem, kroz zdravstvenu bol. Ako neko je pitao, ja mislim u jednom delu ili negde, više ne znam zaista gde, da li to sve može da se isceli, da li može da se promeni. Ja sam rekla dosta puta da verujem u totalno isceljenje, u metanoju, jer mislim da ovo sve bi izgubilo smisao. Znači, mi ovde na zemlju faktički dolazimo i non stop ponavljamo neke greške ili neke stvari. I ako ne postoji totalno isceljenje, da iscelimo sve što treba, onda je ovo meni barem totalno besmisleno, onda kao neki onaj merry-go-round u nekom cirkusu i onda kao čemu onda sve ovo dobro učimo i imamo iskustvo, ali onda ako non stop nastavimo da ponavljamo, znači ja verujem u totalno isceljenje. Kada je astrologija u pitanju, naravno ima neke stvari koje ne mogu da se iskoriguju i to su u procentu, sad ne znam ako uopšte mogu tako da stavim, to je možda 10% od celog tog, kako bi rekla, spektra, koji je tu da ne može nikako da se iskoriguje i to su onda zaista neke teške priče. To su već teške karmičke priče i onda to mora da prođe samo vreme da se to očisti i da se čovek namuči kroz to iskustvo, ali kažem, to su baš u tih 10% kako ja to shvatam i smatram i jednostavno živim. Možda tih nekih 10% zaista ne može, nepromenjivo je, nego čovjek mora da prođe tu fazu, nažalost, teške karmičke priče, teške predačke linije, ne znam, bukvalno to najlakše mi je, nažalost, da pomenem uvek najbrutalnije neka ubistva ili baš teške, gde one ne mogu nešto mnogo da se menjaju ili da se modifikuju, koriguju, koji god reč hoćete, nego jednostavno moraju da se prožive i onda kroz vreme, znači kroz inkarnacije, reinkarnacije, se dolazi do, kako bi rekla, do lakše priče i onda može. Znači u jednom trenutku će sigurno morati, jer ovo ne može ovde da traje večno, znači ta proces nije zamišljen ovde da traje večno, ništa nije večno. Sada, sve ovo ostalo može, znači, da se koriguje, zato što mi imamo taj kapacitet i to ste videli kroz sve ove koji su dolazili i kroz Krišnu i kroz Budu i kroz Isusa. Videli ste da su svi nalik nama, da svi imaju slično, kako bi rekla, postavu, da su svi došli u ljudskom rodu da nam pokažu da mi imamo taj kapacitet isceljenja. Znači, samo ako se fokusiramo na isceljenje, opet na svim nivoima, na duhovnom, na mentalnom, na emotivnom, na psihičkom, na svim mogućim tim energetskim pečatima, između ostalog kroz vreme koje smo, kako bi rekla, pokupili. Znači, ja verujem u to. Tako da i isto kroz astrologiju verujem, manje više kad radim uglavnom tu, kako bi rekla, korektivnu, ne prediktivnu, jer objasnila sam u dosta navrata da od predikcije baš ja lično ne vidim neku promisao, jer smatram da smo mi ovde došli za iskustvo iz tog karmičkog dela, zato ne radim to, jer smo došli za iskustvo i dokle god ga ne naučimo, sve će se ponavljati. I da ja nemam ništa od toga ko će neko reći, masu, miliona puta sam videla i doživjela na prvom. Kad neko kaže pa nemoj to, znači ja moram da prođem kroz to, džabe što mi je neko rekao, uvek mi moramo na svojoj koži da naučimo. Tako i ovo prediktivno, šta imam od toga ako će mi neko reći da ću naći posao, recimo kada ja već kada to nije posao za mene, kad ja to ne treba, znači odete kod nekoga i pitate da li ću naći posao, pa naravno da ćeš ga naći, ali da li je to taj posao koji tebi treba, koji će tebe negde, kako bi rekla, na svim tim nivoima, uopšte da li je to tvoja priča između ostalog, znači može da nije i onda ja nemam ništa od te informacije kao naći ću posao ili sam našla posao kad to mene više ne radi zadnjih 20 godina. I uopšte, ceo taj koncept, hoću se udati, hoćeš i onda ponovo nađete nekog ko će da vas maltretira u pričama, recimo, zlostavljanja i onda opet nemamo ništa od te ude, jer bitna je suština, bitna je mnogo dublja dubina svega toga, a ne samo površina hoću li ili neću li. Hoćemo i nećemo sve i onda samo ovako vrtimo ovde u krug, ko ne mali hrčak što dolazi u noću kad krenem. Tako mi dolazimo i odlazimo dok ne naučimo. Smatram da smo došli ovde da naučimo, da ima određeno iskustvo i da je to celo, i da je isceljenje ogroman deo tog našeg iskustva. Jer da bi nešto naučili, prvo moramo da zalečimo, kažem, mislim da smo dosta došli
da iz tih iskustava isto zalečimo. Ne? Tako da tu gde vam se Hiron nalazi u natalnoj karti, tu vam je rak rana. U isto vreme, pošto je ta dualna osa, rekli smo, da se malo vratim na Hirona, pošto je ta dualna osa u pitanju, zamislite da je uvek nešto zategnuto i da uvek vi jednim delom sebe silno želite i trebate i hoćete i težite tome, a drugi deo vas, recimo, ako ćemo deliti na pola, drugi deo vas neće, ne želi, strahuje, boji se, ima otpor prema tome i tako dalje. Tako da je to ta neka uvek unutrašnja fuzija kada je 180 stepeni u pitanju, odnosno ose. Tako i ovo sa Hironom. Jedan deo tu traži totalno isceljenje jer je došao ranjen da se isceli, a drugi deo se boji zato što to je povreda. Niko ne želi da se bavi povredom. Zato je to ranjeni iscelitelj i da znate gde god vam se nalazi Hiron, da vam je tu uvek neka slaba tačka, tu uvek ponavljate, još nikad nisam videla da neko nije ponovio priču da se to odjednom razrešilo. Bez obzira i kada se ukaže na to, zato je jako bitno taj rad na sebi, jer nekada kad vam astrolog i ukaže 100% ono i gde vam je problem što treba da se radi sve, vi dalje ne možete to da prosledite zato što, kažem, u pitanju je samo spoznaja i rad i rast. Znači, ne može da se desi nikad preko noći, prosto je nemoguće, jer ko zna koliko sve to traje. Tako i ovo sa Hironom, tu količinu, znači te rane, bole ili čega god da se nalazi bilo gde u kom polju, vezano za bilo gde, imate isto kapacitet da iscelite. Znači, to je isto došlo u tom reciprocitetu. Tako da taj strah, recimo, i guranje, bez obzira što non stop pokušavate to da radite, i to ne ide, i dalje, kažem, bitan je opet pristup i nekad je super pristup, ali je vreme ključni faktor, znači ne može se desiti tako brzo. Ali jako je bitno pozabaviti se time, odnosno tom našom slabom tačkom ili ranom gde god se ona nalazila, jer to je jedini način kako će se to isceliti. Znači da se zaista to upozna, da se to zaista prepozna, da se to prihvati, da se nema otpor prema tome između ostalog i onda možete u stvari da uđete polako sigurno u proces isceljenja. I naravno pri svim padovima, što je sasvim normalna stvar, jer imamo taj plus minus u dualnosti, znači ne može sve da ide sjajno, uvek će biti iskušenja, uvek će biti izazova, uvek će biti nekog rizika, znači da tu u tom trenutku pobedite taj strah koji će odmah reći a ne ovo će ponovo biti bolno, nego da prosledite dalje, da nastavite svoje isceljenje i da jednostavno radite na tome. Eto, toliko brzinski, ne znam gde sam okrenula ovako brzo da pričam, pa sve što sam trebala da kažem u 30 minuta stavila u 23. Najvjerojatnije zato što želim da snimim još par videa, kasnim, opet ne stižem, ali evo, ne dam se i ja između ostalog. Tako da, eto, tu je uvek neka, kako bi rekla, da god je Hiron u pitanju, gledam po sebi, uvek je neka čežnja za nečim što vi uporno želite, jer bukvalno simbolika otvorene rane, znači koja je tu i koja, kako bi rekla, krvari. Mislim da imam jako lepu fotografiju za kolaž. I kažem, ne može odjednom, treba kroz vreme. I tačno vidite, ja sam imala skoro, ne znam, konjukciju natalnog i tranzitnog i ono je baš bilo kao podsjećanje na dno boli od svega toga. Ali prošao je tranzit, tako da ti meni je lakše, nisam rešila ništa, radim na tome i dalje, ali kažem, bitno je to prepoznavanje. Eto, odu ja da snimam sledeći video, pa ono,